nije mi ni u snu palo na pamet da bi moglo biti tako pozitivna reakcija. Više to bio neki moj polueksperiment, ali ko je znao da će ljudi tako toplo reagirati na tu priču i da će se to tako posložiti, niko to ne može očekivati. Tako da, naravno da me oslobodilo, riješio sam se nekih demona svojih, smatrao sam da ta priča treba izaći. To je to, ovo sve poslije što se dogodilo je bonus. Imao sam neke reakcije na svoje filmove prije, i neki su ljudi, naš, uvijek je bilo kao, pa on je skroz lud, pa on je, naš, ili ovo je jako dobro, ali on je lud. Pa šta, ovo, možda će im sad biti lakše razumjeti odakle dolazi to moje, ta neka energija koju ulažem u film. Možda će lakše razumjeti te neke procese u mojim filmovima, ili to što da gledaju. Eto, samo to, a i meni lakše ko osobi, nekako ko da, ono, lakše mi se kretati u tom svemu. Nikad ne znaš koliko će na nekoga emotivno to utjecat išta, ne radiš film, slutio sam da bi moglo biti emotivno, ali ne znaš ti, joće li mogle, rizik je bio, tako da, eto, zbog toga se sretan, samo su dobre reakcije bile. Meni je osobno ovaj film dosta promijenio život na bolje i dosta sam postao zreli kod njega, dosta mi je lakše sa samim sobom, naravno da imam još i dalje svojih nekih mušica, ali dosta mi je lakše živjeti u svojoj koži, jer jednostavno neka ni ne znam šta ti treba, imamo ono kao u filmu, glavni junak nešto želi, a zapravo mu nešto drugo treba, pa to je bilo to. Ovaj put, jel? Da li je život samo san, ili je možda